Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu olimpijskog podcasta. E sad, dva su razloga zašto je današnji sagovornik više nego interesantan. Jedno je nestvarna karijera. Kada je olimpijski pokret u pitanju, zaista retkost. I to ne samo kada smo mi u pitanju, nego i onako na svetskom nivou malo ko je uradio ono što je čovjek s kojim ću razgovarati. A drugo je uspeh njegovog sporta koji je mnogima promakao i čini im se da je to eto tako desilo se, a u stvari je jedna onako istinska senzacija. Aleksandar Karakašević, dobrodošao. Bolje vas našao. Vidi, kada su olimpijske igre u pitanju, olimpijski komitet, ti si starosedelac iz kategorije doajena. Znam da si zamunac i da ne voliš da si doajen, ali ne, realno je tako. Nije, lagano, 96. to mislim je stvarno što se desilo da se Grujić i ja kvalifikujem i to na prvom kvalifikaciju, jedinom u stvari. To niko nije očekivao. To ja znam dan pred turnir, kad sam pogledao ko se učestvuje, da sam mislio ono, kao odem i vratim se i to. Međutim, desilo se i stvarno to je ogromna moja sreća što sam već tada uspeo. E tako isto, koliko sam trebao 2000, nisam uspio. Jedan poen, to mi je, pa samo jedan poen u tome. Ja, po meni je tu napravljena velika greška što se dubla tiče. Mislim, Lupulesku kao Lupulesku je bio i ostao po meni najbolji igrač sveta svih vremena u dublu, ali u tom trenutku smo Grujić i ja po meni bili možda i najbolji dubl sveta. I onda je to bilo jako teško odlučiti, jer Grujić pošto je dešnjak, onda smo bili ili Lupulesku ili ja. I ja sam i na dva turnira, i na evropskim kvalifikacijama i na svjetskim za poen malte ne otpao, ali šta je tu, Bože moj. Ali dobro, otišlo se na olimpijske igre, nije baš da ti je ostalo uskraćeno. Ne. Ajde, prvo ćemo ovo drugo. Ljudi misle da je to što ćemo imati stonoteniski tim u Tokiju, eto, kvalifikovali se ljudi. Oni koji poznaju tvoj sport i ga prate, mislim da su svesni da je to možda i najveća senzacija. Kada gledaš olimpijski tim Srbije, sigurno najveća, ali ako je neko tu maznuo mesto koje mu ne pripada trenutno po rejtingu, po koje čemu, to je definitivno ovo, jel' li? Pa meni je ovo najveća senzacija u sportu ikada. Ja obožavam sport i pratim sport. I svašta sam se nagledao i bilo je raznoraznih iznenađenja u raznim sportima. Ali ovo što je Srbija uradila s tom tenisu, to je nestvarno. Mislim, pobediti Hong Kong za odlazak na olimpijske igre i da je Levajac koji je prvi put maltene nastupio za reprezentaciju ekipno, koji nije trebao ni da ide, jer ja da sam se oporavio malo brže, vjerojatno ne bi ni otputao, mi se sigurno ne bi kvalifikovali. Da Austrijanci dođu bez najboljeg igrača, računaju kao ja ne igram, pa će oni lako. Međutim, i ta ekipa bez sa mnom, što je došla za Austriju, bi pobedila vjerojatno nas. Tako da to što je Levajac pre svega uradio, naravno sa ovom dvojicom na koje ja uvek računam i zato sam se malte ne i prihvatio i predsjednikovanje u Savezu i svega da bi oni i dalje nastavili da igraju za reprezentaciju, jer ja smatram da u reprezentaciju uvijek treba igraju najbolji, nebitno i da koliko godina ima i kad treba pomladiti, sve to stoji, ali ako si najbolji treba da igraš, to je pojedinačni sport. Po meni najveća senzacija sportska je ikada, stvarno, jer pobediti Hong Kong za odlazak, a pre toga Austriju koja je bila prvak Evrope 2-3 godine pre toga, gdje od nas se ne očekuje baš ništa, je nestvarno. Da je Vajas pobedi 10. igrača sveta odlučujuću partiju, to je stvarno za mene, ono, nema dalje. To je kao kad bi recimo mi izgubili sad u waterpolu za odlazak na olimpijske igre od Indonezije, bukvalno. Eto, poređenja radi. Ali smo mi i ta Indonezija, tako da ipak situacija je malo drugačija. Kada si odlučio da se prihvatiš to raznih poslova u stonom tenisu... Velika greška. Ma nije. Jeste. Pa mislim, možda tebi teško palo, ali mi smo zadovoljni, tako da nema veze. Kako je tebi to... Ti znaš da je sudbina vrhunskih sportista takva. Vaša je obaveza da nama donosite radost, a ako to ne uradite, krivi ste nam nešto. Koliko ti je sada slika svih problema s kojima se tvoj sport suočava? Ja trudit ćemo se da pričamo o lepim stvarima, ali ne možemo da se pravimo ludi. Stoni tenis je u jednom trenutku bukvalno nestajao. I to imam utisak, a reći ćeš mi ti da li sam u pravu, pre svega zbog naše iluzije da je stoni tenis 10 kvadrata, jedan astal, po reket i dovoljno je. U stvari, ni blizu. Pa to je najveći problem zato što stoni tenis malte ne svi igraju. Znači i ti igraš i mnogo rekreativaca, čak ima rekreativaca koji misle ako sad malo stisnu dva mjeseca da će oni tu s nama... To ono, lagano. Da, ne, to je laganica. Neće to biti baš tako lako. Znači, u stvari ne možeš shvatiti da to mora biti igra narednih 20 godina i da neće dobiti opet nijem poen. Jer ima jako puno tih nivoa u stonom tenisu koji ljudi ne mogu skapiraju. Ja znam da ja mogu da igram, ne ja, ja ne mogu. Ali da neko može da stavi u 5 kvadrata sto koliko je veliki. I da imaš pola metra stola. Nama je bukvalno potrebno 7 puta 14 svaki ring, pa tako 10 ringova da bi mi nešto napravili, da bi mogli treniramo i da se prilagodimo tome kako se igra u svetu.
mi ceo život se pripremamo, ali to je ta opet stara neka generacija moje. Meni nije bio problem trenerom u mladosti, okay, Zemun. Mladu Zemun, naviko si. Imaš dva metra, ima to i prednosti kad si mali, da ne ideš puno od stola, da sve to okej. Okay. Ali stoni tenis, da bi si igrao na vrhunskom nivou kako se sad igra, tu su ti potrebni uslovi koje mi, ja mislim, u Beogradu nemamo sem arene, salu gde možemo da organizujemo jedan turnir. Bukvalno. Znači, nama pionir je mali, nama je sve malo, jer ti moraš pored, recimo, 12 stolova za igranje, da imaš i 70-80% od broja stolova za igranje da imaš za trening. Za to je već 20, ti to nemaš. Tako da nama su potrebni stvarno uslovi velike, ali sve to, ali nije ni to toliko bitno koliko stoji tenis se po meni jako slabo kotira, jer mi nemamo medalje kao što smo imali nekada, ali opet se desi kao što se sad desilo ovo. I zadnjih par evropskih prvenstva mi osvojili. Ja ne znam da li smo mi, sem jednog prvenstva Evrope zadnjih 50 godina se vratili bez medalje. To malo ko zna. Ali opet, izgleda da se neke medalje drugačije više glorifikuje, neke se ni podištavaju i to tako ispada već godinama, bar što se mog sporta tiče, tako se ja osjećam iskreno. Ja se borim i na kraju sam shvatio, ja se borim sve trenačama da ne vredi. Mi moramo imati, mislim, ja sam mator pa znam i kako je došlo i tenis, kako je došao. Nije ni tenis bio nikakav sport dok se nije pojavio Novak Đoković, Ana Ivanović, Ana Janković, normalno sve ide s rezultatima i ja stojim iza toga da moraš da imaš rezultate. Ali mi smo u takvoj poziciji da mi kako, ne znam kako da napravimo rezultat. Odakle da krenete? Ne znam, mislim, evo sad imamo mladog igrača, taj Levajac ima 20 godina, dečko koji je pobedio stvarno ceo svet i koji je perspektiva i koji bi stvarno mogao. Verovatno nikad neće biti broja na svetu, jer imamo Kineze koji imaju još uvijek nacionalni sport, imamo Japance koji sve više i više ulažu. Mislim, sad ja mogu da dam primjer. Ova dva turnira u Kataru što smo igrali, Japanci su, izvinjam se, Bugarska, pre godinu dana, i bio je neki turnir vezan na tri turnira, Japanci su došli sa njih 40 plus 40 sparing partnera, plus 30 doktora i plus 30 trenera, znači 370.000 eura ih je koštala tura od 21 dan tih u Evropi što su oni igrali. Naš budžet je 100.000 za godinu dana. Jedan ciklus olimpijski pokrivaš tih 370, jel? Pa ne, ja sam 370.000, mi imamo na sljedećem olimpijskim igrama dve ekipe, ja garantujem. Za 4 godine. Ali, ne poredim se, ja se Japanom daleko od toga. Ali mi smo, ono, jako nam je teško i jako mi je teško da privučemo decu. Jer mi imamo stvarno jako puno male dece koje počnu da igraju i odlično igraju do neke 11. godine. E nama posle toga fali i treneri i fali mi organizacija za tu decu koja je jako teško dovesti u neki centar koji roditelj će pustiti dete za 10 godina. A ti nemaš njemu da obećaš da će onda zaradi ne znam kakve milione kroz karijeru. I onda je to sve povezano i sve jako teško. Ali opet s druge strane, uvek nam se pojavi nešto. Mi imamo devojčice izvanredne, dve devojčice, tri, četiri, koje bi mogle recimo već za 2-3 godine da osvoje medalju na prvenstvu Evrope uz jedan dobar rad i uz dobru organizaciju. Tu je moja greška, mislim moja greška, jeste moja greška jer nisam maksimalno posvećen tome jer još uvek igram. Ali ja moram da igram da bi živeo, ja sad radim, ja od toga živim. Ja sam rešio sada, evo, posle ovih kvalifikacija, pošto su one ostale na kvalifikacijama, da se posvetim maksimalno njima, naravno uz Levajci i mušku ekipu, i da probam u naredne 2-3 godine da napravim da se prvo kvalifikuju za olimpijske igre u Parizu, a i da probaju da osvoje medalju, jer ja sam ubeđen da oni imaju i kvalitet i pre svega volju imaju, što je jako važno, da osvoje tu medalju već za 2-3 godine na prvenstvu Evrope ekipno, što bi bilo nešto što mi dugo nismo osvojili. Ne, tvoja ljubav prema stolnom tenisu se vidi, mislim, znam dugo, znam te dugo, a pratim i duže. Puno puta si ti bio na ivici i davao sebi neki rok, još 2-3 godine i više ne mogu, ali te očigledno ljubav drži. Ti možeš to da kažeš da od toga živiš, ali da ne voliš koliko ne. Voliš, da ti nije toliko blisko i važno, ma, ne sigurno, bi izdržao toliko. Sigurno, ja... Igraš Bundesligu na kraju krajeva, 2011. godine si rekao, neću zaboraviti nikada, da misliš da možeš još 3 godine. Kad ja ono... sam 2008. rekao da su posljednje olimpijske igre. Pa sam igrao 2012. Ali dobro, tu imam i malo sreće, moram da kažem. Znači, moje dve glavne, stvari mojih 6-7 godina najvažnijih, to su bile recimo Atina 2004. gde smo bili jako blizu polufinale, izgubili smo četvrtfinale, što je recimo kod nas to je katastrofa ako ne uđeš polufinale, ti nisi ni učestvovao, ako nisi igrao medalju. Glupo je. I recimo 2004. godine sam imao u sportu moraš malo imaš sreće. Mora da ti se potrefe neke stvari, jer ja sam nagledao ljudi koji su sretni, a ja nagledao sam se i sebe koji sam nesretan. Evo ja moram kažem za sebe, ja zadnje 4 godine na turnirima imam najbolji žreb što sam ikada imao. Od 40. do 45. da ja idem putujem zbog mešovitog dubla i da bi probali da se kvalifikujemo u mešovitom dublu. A dok sam igrao ono
kako je trebalo da se igra i dobro. Meni se žreb nikad u životu nije otvorio kako treba. Nikad u životu. Jedno mi se otvorio pa sam bio treći u Europi. Ali ne, ja uvek igram s ovim. 2004. sam igrao možda najbolji stoni tenis u životu. To sam izgubio od Waldnera 4-2 na olimpijskim igrama za ulaz u 16, gde je Waldner posle toga ponizio po meni najboljeg Kineza svih vremena 4-0 i najboljeg Evropljanina Bola 4-0. Gde je Waldner sa mnom na jedan poen jedva nekako izvukao, jer ja sam stvarno tad igrao dobro. Tad bi mogao da mi dođe bilo ko drugi, verovatno bi bilo drugačije. 4 godine kasnije, baš opet Šveđanin i baš Persson, isto prvak sveta pre toga bio, dva najbolje igrača po meni svih vremena Evrope, 2008. opet pobedi mene jedva i onda posle toga pobedi i Samsonova, posle toga pobedi Primorci, uđu u polufinal. Znači ja sam na dva najvažnije moja i najbolja turnira izgubio dva najbolje igrača što su igrali u Evropi ikada. Koliko god su oni bili tad matori, oni su tad bili kvalitetni. I obojica su igrali polufinale, jedan i drugi. I jednih i drugih olimpijskih igara. A ovo posle toga ja nastavljam jer se u stolnom tenisu ne znam zašto, svake 4 godine se menjaju pravila kvalifikacije. I onda sam ja vidio da za London okej, tad sam se još kvalifikao, još sam bio, nisam bio toliko matar. Ali već 2016. za Rio se potrefilo da se gleda rang lista. Biće mesta, tako sam se kvalifikovao. Znači, sad non stop slušam priče kao, ej, utroši pare građana Srbije. Čekajte, ljudi, znate šta znači otići na olimpijske igre? Znači, kvalifikovati se u stolnom tenisu na olimpijske igre. Pa ja znam igrača top 10, mnogo koji nisu učestvovali na olimpijske igre. Jer kvalifikacije za olimpijske igre je nešto sasvim deseto od takmičenja običnog pro tura, svjetskog prvenstva, nema veze. Ti kad dođeš na kvalifikacije za olimpijske igre, onda tamo znaš ko ima, ko može, a ko ne može. I tu se jedino vidi ko je pravi, ko nije pravi, po meni. A ovo sad 2020. tu mi se otvorila prilika da učestvujem, ne znam da li ću učestvovati, ali mi se otvorila prilika da igram pojedinačno pre svega. Ekipa će igrati kao ta ista koja je i se kvalifikovala, ali ne znam, ja i dalje se nadam nekako da će se nešto desiti za ovaj mešoviti dubl. Iako smo do ovog turnira bili blizu, sad smo malo dalje, ali kako se menja sistem, nikad se ne zna. Nada, ozbiljno teška godina, mislim prva činjenica da nisu olimpijske igre kada je trebalo da budu, nego godinu dana kasnije. I mislim da su svim sportovima je pometnja s kvalifikacijama, listama, sa koje čime. Kako doživljavaš olimpijske igre? Otišao si sa 22, jel, prvi put, kao 20, nepunih 21. Nepunih 21, kuku majku. Znači, baš kao klinac, posle si dolazio kao zreo igrač, na kraju tog ciklusa koji si pomenuo malo čas, si došao u hram stonog tenisa na olimpijske igre na kojima je stoni tenis, koliko god to ljudima ovdje izgledalo čudno, bio možda i najvažniji sport, kada pogledaš odnos domaćina u Pekingu 2008. Koliko se razlikuju igre i iz tvoje perspektive i po tome kakav je odnos prema tvojom sportu? Pa ja moram kažem da recimo za stoni tenis, što ja znam, što sam onako pratio, da među prvima karta od uvek za stoni tenis. Mislim, nisu ni velike sale toliko, iz 7-10.000 ljudi primaju, ali pa nisu ni male toliko. Pa dobro, ali to se sve napuni odmah prvi dan i sve se prodaje. Pa dobro, Nemci raznorazni, te u Nemačkoj stoni tenis mnogo veliki i dalje, mislim, to je nesporno. Mi smo ti koji smo dozvolili da se ovde, ja se osjećam nekad, mene sramota nekad kaže sam predsjednik stoni tenisa Srbije. Majke mi, nekako imam taj osjećaj. Dobro, korek si ga zatekao, doćemo na tu temu. Pa dobro, jesam, ali opet, ne znam, ovaj sport ipak igra 500 miliona ljudi. Nekih 500 miliona igra ovaj sport. I 80 miliona Kineza igra ovaj sport i svašta nešto. Ali ne znam, meni su olimpijske igre uvijek iste. Meni su bile naravno te prve, posebno što su tamo bile sve te neke legende kojih sam se nagledao u životu, Divca i Paspalja i Danilović, i to je bio taj moment gde sam vidio sve te vedete na jednom mjestu prvi put. A zajedno ste u ekipi? Da, prelepo. Mislim, i stvarno to je, te olimpijske igre ću uvijek pamtiti samo zbog toga. Posle toga sam ja odlazio na olimpijske igre da bi osvojio medalju. Znači, mene stvarno nije zanimalo ništa pored nikad. I dan danas ja kad idem, ja mislim da mogu, ali ne mogu, to je problem. Zadnjih 3 godine ja stalno mislim, možda će sada se, ne može. Jednostavno ne može, jednostavno godine su učinile svoje, promenilo se način igranja i sve to, ali ja ne znam, ja imam to u sebi, to kao klinac, ja sam nervirao celu reprezentaciju moju. Ja s kim god igram, kad pogledam žreb, ja vidim recimo Kineza, ono broj ja na svetu, ja kažem, pa dobro, što može. Oni me gledaju kao da sam lud, kao gde može. Ja sam stan ulazim da ga pobedim i moraš da imaš taj moment da možeš da pobediš. Ja ne razumijem, ja znam drugara, igrača, kako hoćeš koji dođe, e, s ovim mogu, s ovim ne mogu. I bukvalno je tako, on s tim što može da pobedi, on ih pobedi, ovo što ne može pobedi, on malo trener i ne igra. Pa rekao, probaj makak. Ja ne, ja stalno sam mislio da mogu, naravno, ovo već u Rio je bilo, da li ćeš proći jedno kolo, dva kola, tri kola, ćeš ispasti, mislim, nebitno, ne može.
Sad bi recimo mogla ova naša ekipa, ako su mogli da se kvalifikuju, šta fali? Kad mogu Hong Kong, prvo kolo Kinu pobedimo odmah i završimo. Otvori se žreb. Pa onda nam je sve otvoreno, ga pobediš najbolje. Najjednostavniji put je taj. Ali je interesantno da je tvoj sport prvo, mislim, po dva osnova je užasno komplikovan. Psihološki je nesnosno jer je toliko brzo i toliko se lomi u sekundama i to ne dve sekunde pa onda si miran, nego si i sledeće dve jednako nemiran. Drugo, ljudi misle da fizički nije toliko zahtevan jer je mali prostor i čini se da ti nemaš veliko kretanje. Koliko pređeš u jednoj partiji, ili imaš neku... Pa ja znam ono nekada računice, ali dobro, tad se igrali drugačije, tad je stvarno dok su ono igrali šurbek, moji otac i to, oni su igrali ono laganice od stola, ali recimo znam da su računali neće među od 4 do 5 kilometara po partiji su prelazili ono Stipančić, šurbek sigurno, pošto je on bez backenda igra, on je trčao po onom ringu i sigurno. Sad zamisli ono da igra dve partije pojedinačno tog dana, pa odigra dva dubla pa dva mešovite dubla. U jednom danu. I tako tri dana maraton, i onda četvrti dan igraš tek za medalju. A da ne kažem ono kad su oni igrali još ekipno, pa to je muka ježa, igraš ujutru 10, odigraš tri partije, pa igraš u pet popodne, drugi meč, popet tri partije, to je šest partije, su igrao taj dan. I tako dobro, ali oni su bili, oni su bili... I tako 10 godina. Cijela, pa tako 20. Ali oni su bili stvarno, znači oni nisu se bavili sportom zbog para, niti su se bavili sportom, oni su se bavili sportom zbog sporta i oni su htjeli da budu pravi svijet. I njima je to bio jedini cilj koji nisu, nažalost, ostvarili, ako su imali dva puta priliku. Bili su prvaci Evrope, ali to je bila ekipa, ono, ubica. S tim što je ja, naravno, pošto imam oca kući, pa se s njim svađam, ipak je tad bilo jedno 6-7 ozbiljnih reprezentacija. U moje vreme, ono, najgore je bilo jedno 40, bukvalno. Jer tad nisu postojali Singapur i Hong Kong. Pa i nisu Kinezi igrali za evropske reprezentacije. A sad, pa dobro, ali ja... Mislim, koliko god ja kukujem, ne kukujem, ja sam ušao u najgoru generaciju, najbolju generaciju Evrope svih vremena, Primorac, Waldner, Persson, ima ih jedna 20, Save, Kreanga, znači svi su bili top i broj 1. I onda sam nastavio sa Samsonovom i Bolom i ovima, tako da ja sam stvarno imao sad, recimo, ja bih volao da sad mlađi na 20 godina da igram s ovim generacijom iz Evrope. Jel da? To bi bilo medalja koliko hoćeš. Da, iz mog ugla. Sad kad bi ja rekao to nekom djetu, ali sam isto tako ubeđen da recimo Waldner i Persson imaju 30 godina manje i da treba da igraju s ovim sada Kinezima koji su kao vanzemaljci predstavljeni, što po meni nisu. Ja mislim da bi Waldner i Persson našli načina sigurno da ih pobede. I ne samo Waldner i Persson, nego i Primorac, i Kreanga, i Save, da bi oni našli način ili bio totalno drugačiji pristup sportu nego sada. A kako se sama igra promenila? Ubrzala se puno. Maksimalno? Pa nije se samo igra promenila, promenila se pravila, promenio se sistem, promenio se... Ja sam jedini, ja mislim, igrač koji je promenio sva pravila. Od 90. i ne znam koja, 8. ili 2000. su povećali lopticu, što je za nas bio ono šok, pa je bilo teško, pa su promenili pravila 11. To je po meni jedino pravilo koje je okej. Okay, okay. Ovo što su povećali lopticu kao da bi usporili, nisu usporili, ubrzali su. Pa su onda promenili raznorazne gume, materijale, rekete su se menjali. Sve se to izmenjalo da bi na kraju sa celuloidne loptice, koja je imala dosta rotacije, prešli na plastičnu lopticu koja nema uopšte rotacije. I recimo to je za moju igru smrt. Ja sam igrao rotacijom i igrao protiv rotacije i to mi je bilo. Zato sam ja dosta lako igrao i nisam se toliko mučio i zato mi traje toliko dugo karijera što sam ja koristio i tuđu rotaciju, a i svoju sam znao kad igram s nekim, a sad to ne postoji. Sad svaki tvoj udarac je isti. Sve je ravno, da. Sve je isti i onda... Sad je bukvalno snaga, a mašta se totalno izgubila. Onaj neki stoni tenis je bio na odigravanje, da ga prevariš, da ga ostaviš bez lopte. Sad bukvalno ceriraš, ono i uđe na onu servu, kako tad, mi to zovemo banana, nešto sa strane, i onda backhand, i koji iskoči kod dune, ono prvu taj dobije pojan. Sad je samo bukvalno snaga i nema ni malo mašte. I zato mene stoni tenis nervira. Ali valjda će nešto da probaju da promene, jer mi smo promenili toliko pravila da na kraju ništa nismo dobili s tim, samo smo ga ubrzali. Iskreno, meni je stoni tenis postao dosadan na glavnoj televiziji. Jedno te isto. Kada si počinjao treći rođendan, je li je trenutak kada imaš više reketa nego sva druga deca na svetu zajedno? Meni je mama morala kupi svaki dan reket. Svaki dan, ja idem u ulicu, svaki dan. Bilo koji, nebitno da li je to... Može na kiosku, a? Bilo koji, samo da je novi. A za rođendan sam dobio 30, to znam. S kogod je došao je reket i to je to, tog su gomile. Pa jedine batine što sam dobio od oca u životu, mislim batine, nisu batine, ali ono, to je bilo nešto, ja sam imao 4 godine i on je došao s nekog turnira i izvadio je gume neke, je donao za nekog svog trenera ovde.
I sad on treba da da te gume, ja sam video gume i tu je kraj. I daj, tvoje daj, su, i šta? Daj. I on ode iz ormana, izvadi druge upakovane gume. A ne te, a? I da mi gume, kaže, jer rekao, neću ja te, te su tanke, hoću one deblje. To je pa mrak na oči. S 4 godine. Sa 7-8 godina sam, mislim, moja najveća ljubav je u stvari prema reketu. Moj reket i dan danas izgleda besprekorno. Meni ako je malo udaren, ulubljen drvo, ja ne mogu dignu. To psihički na mene deluje užasno. Mora da bude kao nov svaki put. A jel zna, koliko igrača danas zna da promeni dršku, da no, nešto radi na reketu, ništa? Ljudi uzmu, ja to, meni je to nestvarno. Ali dobro, to je, to, ja imao sam sreće, ne mogu kažem, ja sam 5-6 godine već bio i manje na pripremama sa Šurbekom koji je bio isto tako ludak za gume rekete. Ja, mene čara stavi u sobu u 9 s njim, ja sedim do 12 uveče i gledam kako on proba gume i bira rekete. Ja bi sedao ceo dan, svaki dan, nemam nikakav problem. Jer ja sam to voleo. Ali recimo, ja ne mogu verovati da neko uzme reket i da ne uzme šmirglu da malo to nešto, da malo, ne. Oni uzme onako direktno i da ono žuljevi se. Isto im oni mlate kao. Pa rekao, ljudi, to je deo ruke, to je najvažnije da ti to leži. To je recimo Lupulesku, tu je on. Ja to neću zaboraviti nikad, recimo, on, ja uđem u sobu, on treba igra neko polufinale prvenstva Evrope ili finale, ja uđem u sobu, onako drži reket i spava. Zaspu se reket. Ne daje reket. Pa njemu kad su ukrali reket, on 3 godine ne mogu se vratiti, ne mogu da igra. Znači, ukradili su njegov reket, neki čovjek iz Pančeva mu je napravio, pa zima reketa, kak' ih hoćeš. Ne, njemu je falilo pola, pošto je to sve izlupano. On 3 godine nije mogao se vratiti u život. Samo s tim reketom mogu da igra. On krene bilo kojim drugim, krene kratko, ono pobegne. A ovo ko da je njegov? Ko violina? Kalinić je počeo karijeru. Da njih igra ceo život? Počeo karijeru s reketom što je kupio u trafici, gold kup onaj, kineski. Ono. S tim je počeo. Jedno 10 puta je probao da promeni reket, dođe na turnir, čim izgubi prvu partiju, ćao, stari reket, ovaj se baca, nema ništa. Rekao, kale, uzmi, slomi ga, bre, bit će ti lakše, lakše će posle. I završio je karijera, evo koliko je igrao, 40 godina čovjek igra sa istim reketom. Pošto je držao penholder, sa one strane nije imao gumu, skroz je probio prstima do druge strane. Ali to je, to ljudi ne mogu da razumeju šta znači reket. A reket je mnogo važna stvar. To je sad postalo sve manje važno, a taki su nam i igrači. U Evropi, mislim, ne kod nas. A reci mi, kad ti dođu klinci, a pojave se, kako ih motivišeš, s obzirom da je dugačak put? To je jedan od najvećih problema, čini mi se, i generacijskih, što su oni navikli da se stvari dešavaju danas. Nema tu strpljenja. Jel ih polako uvodiš u to da će morati godine da posvete tome da bi bili dobri ili kako ih uopšte ubediš da vredi ulagati? Sebe, pa dobro, oni sad recimo imaju, oni sad imaju izvanredan motiv, ti mali sportovi koji nekad nisu imali nikakav motiv, sem da osvojiš medalju. I ja kad sam osvojio medalju i kad sam dobio tu nacionalnu penziju i sve to, ja nisam znao da ću biti nacionalna penzija. Ja sam teo da osvojim medalju, teo sam da budem prvak Evrope. A sadašnje deca imaju motiv. Prvo, kvalitet u Evropi nije nikakav. Ima kroz 18 godina, recimo lupom karijere, ili 15 godina karijera, da krene od 18. do 30. i 3-4. da igra stojni tenis, za 16 godina imaš 16 evropskih prvenstava. U stvari imaš ekipno pojedinačno, ali imaš. Znači, tebi jedna medalja tebi donosi nacionalno priznanje ceo život. Pa ako ti to nije dovoljan motiv, plus što naravno možeš i u klubu i od sponzora i od svega, mi nemamo baš mnogo sreće, pošto u Srbiji se ne igra toliko stojni tenis, pa ne možemo da dobijemo te ugovore od firmi. No, nekada bilo, da. Da. Ali dobijaju, naravno i to dobijaju, ali nije to kao recimo da si Nemac. Jer ti Nemci žive od tih firmi bolje nego od klubova. Jer imaš 800.000 Nemac koji igra stojni tenis i tamo je marketing ogroman i svi kupuju rekete. Svi će kupiti pre rekete Timo Bola, nego će kupiti i Vladimira Samsonova, što je normalno. Koliko te Nemačka promenila? A nije me promenila, ne znam, napravio najveću grešku, što ja nisam mogao da živim u Nemačkoj kad sam trebao da ostanem. Jel da sam, u stvari moja najveća greška sportska je 97. godine, posle onog strašnog Manchestera, kad sam izbacio olimpijskog prvaka, kad sam bio maltene na korak i do medalje, što nisam tad otišao u Nemačku. Ja sam ostao još 3 godine. A dobro, ne mogu da kažem, bile su jako lepe 2 godine uz Dinamo, mi smo igrali Ligu šampiona, čak smo došli do finala. To je 98. 9. 99. 2000, to je lepo. Ali ta jedna godina u Voždovcu što sam ostao, gde sam se ja čuo sa predsjednikom kluba i rekao daj reci mi, će biti sve okej ili neće. Ne, nemoj ti ništa da brineš, sve okej, gde ništa nije bilo okej tih godina. Danas sam ja bukvalno bacio. A tada sam otišao u Nemačku sa nekih 22 godine, tad bi ja igrao sigurno mnogo bolje i kvalitetnije. Ali si odigrao koliko? 15. Bundesliga? Pa 13, pa mi je pukla tetiva, pa sam imao pauzu od 5 godina, 6, pa sad opet.
I sad je gotovo. Siguran si? 100%. Znači, zvali su me jedno 20 puta iz istog kluba da ostanem sljedeće godine. Ne pričinjava mi toliko zadovoljstva. Volim da igram Bundesligu, a sad posebno s ovom koronom da nema publike, onda mi se stvarno ne igra. Ja sam volio tu Bundesligu samo zbog toga što dođu ljudi da gledaju. I važno. I da je jedan stoji, da je lepo i da je pravi ambijent sportski da možeš da igraš. A sad kad je to ovako kako jeste, a i stvarno mi je teško i stvarno me sve boli. Bukvalno me sve boli. Ne znam više šta me ne boli. Najmanje me boli u stvari tetiva koja je pukla ovo leđe i to bolje da ne govorim. Reci mi, pošto ti je taj sport jako dugo, mislim, ako pogledaš da je ta treća godina početak, ali hajde, da krenemo od onih ozbiljnijih dana, decenije su u pitanju. Koliko ima stvari koje mogu te iznenade, koliko ima stvari, šta te recimo obraduje kada vidiš? Neki novi igrači, neki novi pristup? Ja obožavam da vidim malu decu kad su talentovana. To mi je dao Bog, pošto tako igram, pa onda mogu da vidim ko je talentovan, ko nije. Ja tačno mogu sada procenim ko može, ko ne može. Naravno, uvijek se pogrešio sam. Ja sam recimo za Freitasa i Ovčara rekao da nikada neće biti igrači, međutim sam debelo pogrešio. Ali dobro, recimo, taj Ovčarov je dokazao to kroz taj neki rad i trener, čovjek je 24 sata u tome i svaka mu čast, odličan igrač. A Freitas je recimo bio ostavio s tovim tenis 8 mjeseci jer se razočarao u sve i vrati se čovjek i jedan proigra ono iz čista mira. Tebi zinat, da? Pa, tako da dobro, to su mi bilo ono dva igrača za koje sam pogrešio, ali vidi se to sa strane. Recimo Levajac, taj, on bi stvarno mogao da igra ovaj sadašnji s tovim tenis kako se igra, on ima sve te predispozicije, samo se nadam da ga neće povrede nešto tu mnogo maltretirati, a s druge strane, mi moramo se posvetiti njemu. On je sad u Nemačkoj i stvarno dobrom klubu, ali ja i dalje stojim iza toga da mi kao narod nismo za to da odemo kao mladi. Ja kad sam trebao da odem, imao sam 22, tad sam već bio ono izgrađen igrač i drugačije. Kad odeš kao 20-30 igrač sveta, onda te drugačije gledaju. Nekako odeš kao neki dečak kao 350 na svetu i sad će oni mnogo, uvek će ih više zanimati igrači njihovi, pa onda klubski ti neki glavni, pa onda tek ti. Tako da mi moramo se posvetiti njemu i tim devojčicama i to može. A volim da vidim, ja vidim sad ima dvoje, troje male dece, baš malo, ono 6-7 godina. Koji sad, ti znaš da oni ako nastave i ako to bude sve kako treba, da nema šanse da se ne desi da oni budu dobri. E sad je to opet na savezu i na nama da, ali opet i na roditeljima, jer to dosta utiče. Jeste. Roditelji, gde ja ne mogu da prigovorim. Ili situacija takva kakva jeste, gde roditelji ulažu pare. Ja kad sam počinio i moje generacije pre i posle, tu je postojala ta neka sofka koja je davala klubovima. Ja nisam znao ni jednog roditelja od nijednog deteta iz moje generacije. Ono, dođe nekad u salu, možda niti da gleda turnir, niti što, idite, uživajte. A sad imaš više roditelja na tribinama nego deca. I svi znaju. A kako znaju, to tek. Odlično znaju, stvarno. To kad ja čujem, svi da kako iš rad nogu, kakav rad nogu deteta od 8 godina ljudi. Ne prebacuje tamo, ima vremena za rad nogu. Nauči si to. A reci mi kako ćeš ti kao roditelj da se boriš sa tim? Ja ne znam šta je moj dete uvotilo zadnjih 7 dana i ide svaki dan na trening, ali ja ću se poludeti ako on bude igrao stojni tenis. Jel da? 100%. Prva stvar koju ja smatram da nije dobra, to je da mako koliko god ja bio i razumeo se u stojni tenis, uvijek treba da nađeš mut trenera, nekog da ne budeš ti kao roditelj mut trener, jer to je po meni jako loše. I u Nemačkoj su recimo primjeri obrnuti. U Nemačkoj svi najbolji igrači su preko roditelja došli, ali drugačiji mentalitet i sve. I drugačiji oni imaju prisa. Da, skroz drugačiji, tako da, ajde. Ali ja ne znam, mislim, ne mogu kažem, ne bih volio da se bavi sportom i da igra stojni tenis, ali daj neki fudbal, nešto malo, da promene Karakašević, ne moramo baš 60 godina da budemo stojni tenis. Možemo 40, a posle s fudbalom. Dobro, pa otac i ti ste se skoro pa smenili, jel? Nije velika pauza bila. Ani bukvalno smo se smenili. On je 89. godine završio karijeru. Ja sam 91. ušao u reprezentaciju, tako. E, on mi je bio još trener, tako da možda zamisliti kako. Znači, naša kuća, to je rat, bio je 24 sata. Trči, ja neću trči. Ja neću. Ali dosta toga sam ja bio glup, pa nisam poslušao. Naravno. Jer sam iz inata to radio. Ja to jako dobro razumem, zato i kažem. Ja ću da pomognem svoje dete kogu god bude mogo i sve ću da uradim za njega da bi on uspeo, ali nemoj da ja budem s njim u sali. Moj brat je tu ima kum, naći ćemo nekog ko će ga trenirati. Ima ljudi, neko će ga trenirati. Ali 30 godina igram za reprezentaciju. Ova godina mi je 30 godina. Tamo sam planirao lepo se oprostiti na meču protiv Slovenije ovde, ove Evropske lige. Međutim, sve je otkazano.
Nego šta? Sve to je već bilo organizovano, ali ne, ja sam imao ekstra plan, majke mi. Prošle godine da odem na olimpijske igre, da osvojim medalju na prvenstvu Evrope, da li u dublu, da li u miksu, i da se oprostim. Od, u kući, tačno. Sad kako je ovo sve pomereno, sad ne znam da li će biti olimpijskih igara. Ne olimpijskih igara, nego da će biti evropsko prvenstvo. Olimpijskih igara će biti, verovatno, ali ne znam da li ću ići, iskreno. Još uvijek se lomim. Moraš ići, bre, glupo da ne odeš kad si ono... Kad ne, možeš... I posle treba da čitam komentare. Evo, što si išao? Mi, građani Srbije, smo mu platili. Ovo. Nema veze, oprostit će ti građani što su ti platili. Reci mi, zašto ti je Gdańsk 2011. naj... Kako sada to definišemo? Nije najsjajnija, nije najvrednija, a jeste negde najvažnija medalja? Pa to ti je najvažnija medalja iz prostog razloga što mogu mom Čaletu, Lupulesku i Kajnićeva kažem da se... Imate li nešto to pojedinačno? I to mi je, znači, nisam imao zašto se uvati. Oni su ljudi svi svetski prvaci, vice šampioni sveta, vice šampioni olimpijski. A ja ono kao Evropa držne. Međutim, sad kad oni svi krenu sa titulama svetskih prvaka, rekao, izvinjam se, je li to pojedinačni sport ili ekipni sport? A to je meni moj Čalet ceo život. Ajve ti tvoj miks dublo, ti tvoj dublo, šta je to? No. E sad, kaže, nisi nikada svoju ekipnu medalju. Rekao, nisam, a bio sam, Boga mi, jedno 3-4 puta blizu i na svetskim i na evropskim. Stano nam je falilo malo, ali kao što sam rekao, mislim, tu stvarno treba mnogo sreće. Jer evo, recimo, Grujić i ja, kad smo stvarno igrali vrhunski dublo, te neke 2000. do 2004. 2007. Mi smo na olimpijskim igrama izgubili od najboljeg dubla na svetu, po meni, to je taj Hong Kong, znači doktori, ljudi, za malo. Na sljedećem svjetskom prvenstvu smo izgubili isto od njih četvrt finale, a pre toga smo izgubili tri puta četvrt finale prvenstva sveta od Kineza koji budu prvaci sveta. Znači, ni jedno mi se nije potrefilo da igram s nekim Evropljanima koji nemaju šanse u tom trenutku, sa nekim Japancima, s nekim Koreancima, nebitno, mi smo sve dobili. Ne, Jan Sen i Wang Li-Chin dva puta, četvrt finale prvenstva sveta, Lu Lin i Wang Tao, sve, i sve budu prvaci sveta. I znači, pet najvažnijih godina za redom, četvrt finale prvenstva sveta i olimpijskih igara, smo mi izgubili od najboljih dublova sveta. I takav mi bude svaki put žreb. Na evropskim prvenstvima, ja ne znam da li smo, ja mislim da sam ja igrao ukupno svetska, evropska prvenstva i olimpijske igre, 30 i nešto četvrt finala. I osvojio 14 medalja, izgubio sam 16-17. To je evropskih ekipnih četvrt finala i to. Sve za poen, 10, 8, 9, 5, sve tu nešto fali. Ali to je to što mi nismo imali, što su drugi imali, pa smo mi nešto to na neku muku, pa smo i došli do toga. Mi smo pre 3 godine imali šansu da se borimo za medalju sa ovom ekipom, gde treba pobedimo Francuze, Mali Pete vodi 2-0 je vodio petu partiju da je dobio, mi bi igrali sa Švedskom za medalju, možda bi svojili medalju. I onda oni nešto, rekao, ljudi, ali mi ne zaslužujemo tu medalju. Pa ti Francuzi su bre uložili te godine bre 3 miliona u svoju ekipu. Grevota je da mi da ih pobedimo. Mi ćemo se boriti, mi smo se trudili, ali nije to to. Malo mi uložimo, ne samo pare, ne govorimo finansijski. Nego i igrači naši, sve to, nije nam pristup dobar. Koliko je dnevno stonog tenisa potrebno da budeš vrhunski? 6-7 sati. Minimum. Čistih 6-7 posvećenih samo tome. Plus fitness, plus ovo sve. Do nek, recimo od 16. do 22. treće godine moraš da igraš 6-7 sati da igraš. Plus da radiš kondiciju, plus da radiš... Plus i treba naravno i terapeut i sve to što ovi ozbiljni rade. Posle toga možeš malo da smanjiš igranje na jedno 5 sati, ali da se posvetiš više fitnessu, trčanju. Pa bol opstaje dečko već 10 godina samo tim suvim trčanjem od 10-15 km dnevno. On trči par 15 km dnevno svaki dan. Ti nisi sklon trčanju 15 km? Pa ja sam se ukupno kroz karijeru pretrčao 15 km. Nije ovaj, pa dobro. Ja mislim da bi ja mnogo više trčao da sam Nemac. Jer bol zna zašto trči. Mislim, mora to da se isto uzme u obzir. Taj jedan bol ima ugovor s Butterflyem oko milijon, pola milijona. Ja mogu da budem isti ko bol, ja neću imati više od 50.000 od Butterflya. Jer nema interes. To je razlika. I to je na, recimo, Jeftović Peta. Ja sam istupeo jezik pričajući s njima da bi trebali da ovo... I oni kažu, pa čekaj, ali ja kada izračunam, ja jako malo ću dobiti više, a treba mnogo više da radim. Što stoji u nekoj varijanti. Znači, neće on dobiti nešto mnogo. I sad je samo tvoj moment i tvoj motiv, da li ti želiš da budeš broj 10, među 10 na svetu ili ne želiš. Ja sam želeo, mi smo svi želeli, ja sam samo zbog toga igrao, ja sam htio sve da pobedim.
Ali sad ove generacije drugačije to malo gledaju i nije to isto. To jeste jedno od velikih muka. To vreme kada si ti postajao igrač je vreme kada si sigurno mogao da nađeš raznu zabavu i na razne načine da potrošiš vreme. Ali nisi imao, kao što današnji klinci imaju, mali milion mogućnosti da vreme izgube. To je velika prednost starijih generacija. I drugo, oni su navikli da se sve dešava trenutno. To je takođe užasan problem. Što oni su navikli na tablet i na telefon. To je najveće zlo po meni za decu ikada, što se sporta tiče. Ja sam recimo imao predlog, sad nešto smo pričali za prvenstvo Evrope, za ove mlade, ja bih zabranio telefon svoj deci na prvenstvo Evrope. Oni ne znaju da pričaju međusobno. Oni ne znaju da pričaju ako sede na tribini, da pričaju, da komentarišu nešto. Njih ništa ne zanima. To je 55 nekih stvari koje oni gledaju u telefon i to je to. I nije lako. Nije lako i bit će sve teže i teže, sigurno. Treba naći decu. Ne govorim ja samo o stolnom tenisu. Ja mislim da inače sport kod nas je onako, nije baš nešto da... Ma da, valja ih ubediti nekako da se bave sportom. Ajde, to sad postoje pomaci i organizacioni kada je struka u pitanju. Treneri su tu isto stavka koja je beskrajno jako važna. Jako važna, ali smo mi... Jel ima ljudi u tvom sportu koji žele da se bave time uopšte? Jako malo i ne znam, to mi je prvi cilj, to sam postao kao prvi cilj za savez, da nekako osposobim što više tih bivših igrača i svega da počnu se bave. Mislim, malo je i komplikovano, sad je treba nekog dečka za koga smatram da stvarno bi mogao pomogne toj deci, sad je treba njega da ubedim, pa ne, ali njega treba da ubedim i da ide da sad u školu. Jer on ne može da bude trener ako nije završio školu za trenera. Znači, to je jako, sad, ja kažem nekom, 44 godine, ja i slušaj, ja sad idi, molim te, završi dve godine, pa nije lako. Tako da, zbog toga mi ni nemamo toliko puno trenera. Ne kažem ja da ne treba da budu treneri edukovani, da ne treba da to ide u nekom pravcu, ali mora da se nađe neka stavka za bivše reprezentativce, za ovo da se to nekako malo uprosti, jer neće ljudi, mislim, naš, umorili su se i od sporta, od svega, sad treba da uči ponovo baš. A reci mi, gde ima stonog tenisa po Srbiji? Ima svugde. 170 i nešto klubova ima u Srbiji stonog teniskih. U Real živa? Pa jeste, jeste, jeste. Kakvi su? Pa oni su igrali Super ligu i mušku i žensku. Prošle godine okej su. Ja sad gledam Iliju Lupulevskog, vratim. On mi je onaj glavni koji bi mogao sa ovom decom da se pozabavi. Jer on to se razume, a ima i živaca. Ja se razumem, ali nema mnogo živaca, ne mogu sve imaš toliko stvari. On je mnogo rano završio karijeru, tako da nema. I oće, on je jako zainteresovan i on bi stvarno mogao da... Posebno, recimo, Šurjan i njoj bi mogao jako puno da pomogne, gde ja smatram da bi ona mogla da bude jako brzo top 10 Evrope seniorski, jer je fali ta neka nijansa. E ovdje ili jeste? Sad je da, sve češće, sve je da. Malo putuje u Ameriku, ali sve nešto online vodi, neke treninge, nešto. Mislim. Kakve su Čoka, Senta, Sever Vojvodine? Ne. To je najveća tuga naša. Mislim, i to nije ni krivica, ni Čoke, ni Sente. To je jednostavno tako. Ja kad sam počinjao u Čoki prvi raz u osnovne škole, krene 120 dece, sad krene 5 dece. I sad ti od 5 treba da nađeš 5, kako? Tad su izlazile generacije Čoke, na svake 4 godine po 7 igračica vrhunskih. A sad nemaš ni 5 dece, kako da napraviš 7 igračica? Senta isto tako. Trude se oni, bore se stvarno svim silama i pojavi se tu i tamo poneko, ali ne, jednostavno nema dece. Nekad je bilo dece i nekad je to bilo drugo. Posebno Čoka, Senta, Uzdin, to su tri onako... E su drugi sportovi ih uzeli ili su prosto van sporta? Pa ne znam. Ne znam, ja znam. Recimo za Čoku znam da je bilo samo stoni tenis, devojčice, poneki dečak i futbal. Drugo ništa nije postojalo. Senta je bilo malo judo, što je rvanje ili tako nešto. I opet stoni tenis. Ali sad jednostavno ni nema dece, kažem, nema, jako malo dece imamo. Da više, recimo, paradoks je što u vreme kada si ti igrao, skoro da nije bilo načina da selektor reprezentacije gleda sve mečeve, s obzirom da igrate na 5 mesta, imate kameru ili nemate kameru. Sada na YouTube-u imam utisak da možeš da nađeš i ono najniža razrednija takmičenja. Pa ja kažem da ja da sam, imao, da sam ja imao ovaj YouTube, ja bi bio prvog sveta. Moguće da više svakog igrača. Ja mi ono kao idemo na turnir pa snima nas. Četvoro igramo isto vreme. Sad kako ćeš ti, koga ćeš da snimiš? Imamo jednu kameru i ne znaš šta gledaš, nikoga gledaš, nikoga snimiš. Sad možda ukucaš ime i prezime, izaći ti 55 partija od tog nekog igrača. Možda vidiš sve šta mu fali, šta mu ne fali. Znači, taj aspekt nije sporan. Ne, taj aspekt je vrhunski, to je sjajno.
Ali kako da ih dovedemo do toga da igraju na tom prvenstvu sveta? A recimo prostora koliko ima za treninge, ajde za takmičenje jasno je da nema. Fali nam sala u Beogradu, mislim. Baš nam fali sala, jedna ozbiljna sala u Beogradu. Vidim da se svi centri grade, nadam se da ćemo mi doći na red. Bilo je nekih priča tamo na Košutnjaku da se nama napravi nešto, međutim na kraju se ispostavilo da je visina sale. Nama je visina vrlo bitna. Da. Mi ne možemo da imamo salu koja je ispod 5 metara. Fali nam sala, imamo te male sale, ali mislim ja nisam neki, ja treba nam centar naravno. Ali ja ipak smatram da je to sve do igrača i da, nije, deca, to, da nije toliko bitno kolika je sala i kakve uslove imaš ukoliko ti želiš. Jer iz zemonske mladosti, iz one barake je 40 medalja osvojeno, tako da nije baš toliko... A koliko ima u regionu uopšte interesovanja slavni tenis? Pričali smo o tome da su tri od recimo pet najvećih sala bivše Jugoslavije ili od 10, nebitno, igrom slučaja baš zbog stvarno-teniskih velikih takmičenja pravljena Tivoli, Zetra i... Tivoli, Skenderi i Spens. Novosadska, najveća i dan danas. Kako izgleda to u lokalnim zemljama? Jasno mi je po rezultatima da ne izgleda sjajno. Ono... Pa nije, boga mi... Hrvati se drže? Hrvati, ne, pa i Slovenci. Slovenci imaju medalju ekipu na prošle godine svjetskog prvenstva. Slovenci imaju ozbiljnu ekipu. De Tokić koji je kao stariji, tu kao treći imaju Kožula koji je dobar, imaju Jorgića koji je top 20 na svetu. Dečko igra fantastičan slovenski tenis. A baza? Pa, onako, a? To je to, ali njima je sad okej, okay. Njih će da vuče to 10 godina, pojavit će se opet neko. Hrvatska uvek izbaci jednog jako dobrog i onda pored toga imaju Gaćinu, imaju... Imamo i mi sada. Mislim, kad bi Jeftović petak tredje da treniraju, malo više se posvete tome sa Levajcem koji bi za dve godine mogao da bude sigurno jedan od vodećih igrača Evrope, oni mogu isto da su medalje. Ali da li oni to želi, da li hoće, to je već do njih nije da man. To ćeš morati nekako da ih ubediš. Pa. Šta od sportova još pratiš, voliš? Sve. Šta najviše? Ne znam, sve volim. Ne mogu fudbal više da gledam, pošto ga ima jako puno, stvarno, sad mi je već ono... Prelilo. Znači, prelilo je. Kako upalim televizija, tako fudbal. Ali sve volim, ja obožavam i družim se samo sa sportistima, tako da... Ja obožavam i dobar rukomet, obožavam i odbojku, sve volim. Ja sam ono... Dobro, rukometu smo živnuli. Ovo je sjajna vest bila. Pobjeda nad Francuzima, nerešeno s Francuzima. Fantazija. Fantazija. I važna stvar. Lako je njima kad oni mogu da podmlade celu ekipu. A ovdje moraš ti. A kako, ne, a kako ja da podmladim? Kad nemam. Oni su stvarno napravili bum od jedan put. Ono. Jesu, da, to sa Đironom ispalo stvarno sjajno. I meni jako drago, siguran sam i tebi i ljudima koji vole sport, rukomet je nekako nešto što je konstanta našeg života. Uvijek smo imali dobar rukomet. I onda odjednom se učinilo da ćemo ga izgubiti. Pa dobro, ali mi imamo i dalje i dan danas dobre rukometaše. To je meni ono čudno jako. Jer naši igrači do skoro, bar što sam ono sve pratio... Na finalu Ligi šampiona ih ima, da? Pa ne, uvek ih ima i uvek su mi čak i vodeći u klubovima, tako da... Ne znam. Ja ne mogu se mešam u te ekipne sporte. To je... A reci mi, je li ti tenis? Znaš, ako je lakše se baviti ekipni sportom? Je li tenis bratski sport ili konkurentski? Ne. Nikako, a? Šalim se. Ma nije, mislim, volim tenis. Ja sam igrao tenis dok mi nije puklo otetivo, ono, rekreativno i obožavam. Mislim, ne mogu ja kažem, ali to su gladijatori, a moj sport je ono hobi, rekreacija i onda ne mogu da se ja poredim s tim. Dobro, a kaži mi kakav ti je Zemun danas u odnosu na Zemun nekada? Meni uvijek isti. Ništa ti se ne menja? Ne, meni, ja samo ne da se proštem. Ne, samo prođem pored garda što spustim se dole, niz kaldrmu, meni je top. Ne smeta meni, ne vidim ja ništa tu da se ni menjalo. Jel te zato Bundesliga nije dovoljno privukla zbog te ljubavi ili... Zato što sam budala bio, iskren da budem, najiskrenije što može. Ja sam stvarno otišao u najbolji klub u Evropi gdje sam najbolje trenirao, ali jako je teško otići iz Zemuna i Beograda, otići u selo od 500 stanovnika i sad ti tu živiš, treniraš i nemaš nigdje nikoga. Ali greška moja, ne kažem. Treba sam da stisnem još dve godine da probam. Drugačije bi to sve bilo. A bi živao negdje drugo? Pa živio bi, uvijek u Španiji, Italiji, uvijek. Snašao bi se, a? Da, nema nikakav problem. Tad kad sam trebao da živim, tad sam razmišljao da ne bi mogao nigdje. Međutim, mogao bi. Sad bi već, sad bi vrlo lako, mogao. Vrlo lako bi mogao. Sad bi već onda mogao. Neka Španija, jug, lepo. Šta vidiš kada si vrhunski sportista na vrhunskom takmičenju? Znači, dolaziš na olimpijske igre, šta doživiš tamo? Ajde, prvi put kad si bio, mogao si da to uživaš na pravi način. Kad si takmičar, kada si tamo pod pritiskom, šta je specifično? Šta je to što olimpijske igre čini drugačijim događajem od recimo svjetskog prvenstva ili evropskog prvenstva? I šta je ono što je lepše nego bilo šta drugo? Evo iskren da budem, ja sad kad bi me pitali da li bi volio da budem prvak sveta ili olimpijski prvak, ja bih rekao prvak sveta.
Znači, što se tiče kvaliteta, mnogo je teže biti prvog sveta u stolnom tenisu. Je mogu da dođu mnogi Kinezi. Da dođu mnogo više igrača nego što učestvuju na olimpijskim igrama. Jedino to što je specifično je da su svi sportovi zajedni, da je to neko druženje koje ne postoji na odvojenim tim takmičenjima da mi učestvamo. Ali meni je stvarno svaki turnir, što se mog pristupa tiče, isti. Ja ću dati svoj maksimum i na prvenstvu Srbije, da ću i na olimpijskim igrama. Sad, malo sreće, malo ovo, malo ono, to je nešto drugo, ali kažem, to druženje i taj tim, to je nešto što ti ostaje za ceo život. I jako puno prijatelja sam ja našao na tim olimpijskim igrama s kojim sam ostao i dan danas jako dobar prijatelj s kojima se družim. I to je nešto što u stvari je i najvažnije po meni, sem naravno da budeš olimpijski prvak. A ne mogu svi da budu olimpijski prvaci. A koliko si 96. si ti bio zadivljen ljudima koji su pored tebe, kako su tebe kasnije prepoznavali i kako su te prepoznavali ljudi od kojih to verovatno nismo mogli da očekujemo da ćete prepoznati i u Pekingu? Pa dobro, ja sam inače poznat po tome da ja non stop nešto se dešava oko mene, tako da ja imam taj neki idiotski gen u sebi, pa su tu ljudi uvijek oko mene. Mada zadnje dvoje olimpijskih igara sam se malo onako distancirao. Jer, ne znam, ja svaki sport cenim, svakog sportistu cenim, sve to ja poštujem maksimalno. Ali opet, s druge strane, nije sve samo, znaš, medalja i sad ima tu i nekih drugih lepih stvari. Ima tu života, a? Pa naravno. I onda to ti je, kad bi mogao da nađeš tu gde je ta mera, to bi bilo fantastično, ali nije. Mene je ta Tina najviše ubila inače, ono, psihički. Ja nisam mogao posle Tine da spavam. Bukvalno 3-4 mjeseca nisam oka mogao sklopiti. Ja sam sanjao svaki dan iste poene, iste ljude, sve isto. Znači, to je recimo priča fantastična. Bobo i ja smo počeli da se spremamo recimo 6 mjeseci pred olimpijske igre za taj dubl, pošto nam tu smo videli najveću šansu i mi smo stvarno trenirali i ja sam, Bobo smo trenirali za dubl, taj što smo igrali s njima. Kao da smo znali da ćemo igrati s njima, mi smo se za njih spremali. Bukvalno taj Hong Kong. I mi smo to kako smo izgubili, bez veze izgubili. I ja došao kući, 2 mjeseca ne znam gde udaram. Znači stvarno, to mi je ono, ja sam bio ubeđen da ćemo mi biti bar igrati finale olimpijskih igara i da smo dobili to četvrt finale, vjerojatno bi dobili Rusi igrali finale. Ja dođem kući i sedim kod druga, ako prošlo već 2 mjeseca, ako sedim i sad čujem ping-pong lopticu na nekom petom spratu. Nas pet sedi i ja ne smijem ništa da kažem. I ja slušam lopticu jednu pola sata. I krenem kući i vidim dva deteta unose stoje. Meni je laknulo. Rekao, čekaj, bre, ste vi čuli ovu lopticu? Ovo jesmo, rekao, pa jeste vi normalni? Što ne kažete? Ja sam mislio, gotovo, kraj, poludar čovjek, 100%. Ali to mi je najteži poraz u životu, to neću nikad zaboraviti. To mi je stvarno, baš onako, a da nisu bar oni došli, da su došli bilo koji drugi mi pobedili. Nego ovi što si računao da će. A hajde, mislim da je ljudima zanimljivo da čuju. Meni je, rekao sam ti, bio potpuni šok kad sam video kako to je izgledalo u Kini. Nije čudo što su tolika sila, ne samo zbog brojnosti, brojni su i u drugim sportovima, pa nisu ni blizu toliko dominantni. Kako objašnjaš taj fenomen da je stoni tenis toliko i dalje živ, važan? Sve su probali. Probali su prave fudbalsku reprezentaciju u koja će igrati finale prvenstva sveta. Nisu stigli na prvenstvo sveta. Pokušavali su da razvijaju košarku, odbojku, razne sportove, jedino u stolnom tenisu vladaju pa vladaju. Pa dobro, ali oni stvarno imaju... Pa u moje vreme nisu vladali. Mislim, bili su oni dobri, ali u to vreme tih Evropljana što se ja nabrojao nisu vladali. Nisu osvajali sve, da. Nisu ništa osvajali, skoro. Osvojili su ekipno par puta, prvaci sveta retko, jedno od 7-8-10 godina nisu ni osvajali. Person vladno su igrali 2 prve sveta za redom. Tako da nije to, Šlager je bio prvak sveta, nije. Ali oni imaju jako dobru tu bazu. I taj početak s tom decom, ja nisam vidio ni jednog Kineza da nema besprekornu tehniku, što je jako važno. I oni imaju, njihovi najbolji treneri, najplaćeniji treneri su treneri koji rade s tom decom početnicima. E, mi to nemamo. Mi to nemamo. Mi nemamo ni jednog igrača u Srbiji da kaže da su slični dvojica. Svako igra skroz drugačije, i tehnički, i sve je drugačije. A Kinezi ti ipak kad vidiš, recimo od pozadi da gledaš igrače, kad vidiš njegovu tehniku, ti vidiš da je to Kinez. Tako je Evropljani ne može da igra, jer je to punom rukom, to je od malena, kretanje, to je sve toliko lagano, kako se oni kreću, mislim, koji su to... Ali, to je krvav rad i tamo ne možeš ti, ako jednom nešto napraviš pogrešno, tebe više nema. Dolazi njih 50 novih. Tako da... A kad bi recimo danas imali mi, na primjer, to mi sad pada na pamet, top 12 turnir koji je bio
jedna od najlepših tradicija ovdašnjeg istonog tenisa. Da. Recimo današnji top 12, 15. aprila 2021. ili 10. maja, kakav bi bio u odnosu na top 12 98. 2005. ili dobro, 80. neke da ne pitam? Ne pitam, ne znam što ga te pitam, zato što ne znam gdje su ti 7. 8. 10. 15. ovdašnji igrač. Ili se izdvojilo to što baš vredi i... A dobro, nas je stvarno rat i to sve nas je baš onako ubilo. Nama je Primorac otišao, da je Primorac ostao tu, da smo mi tad imali, mi bi osvojili 300 medalja u tih 10 godina. Nama je otišao najbolji igrač. I onda smo ostali maltene ono bez glavnog igrača. Ali je ta neka 90, 97, 98 bilo mnogo jače. Mnogo jače, bilo je mnogo boljih igrača. Pa, mene je jako strašno što deca ovdje sa 26-27 godina se opraštaju i neće više da igraju sa reprezentaciju, jer ga nismo pozvali ne znam gdje. Znači, on izgubi motive sa 27 godina, ali nema ništa toga po njemu. A po meni imaš svašta. E sad, oni tako gledaju, ja gledam drugačije, ja sam vaspitan drugačije, drugačije gledam na sport i to je tako. Ti pada na pamet da se neki nižerazredni Kinez dovede i... Ne. Ne, kad smo trebali, pa mi smo imali ideju 2007. na prvenstvu Europe u Beogradu da dovedemo Kineza i to je bilo blizu da se desi i to nekog ne niže razrednog nego ubicu. Međutim, on je nastupio u Sloveniji godinu dana pre toga, mjesec dana se nešto tu poklapalo i nije mogao da nastupi za nas, a da je tad mogao da nastupi za nas, mi bi tad bili sigurno igrali bi finale prvenstva Europe i onda bi nam pomogao dosta i za u budući odbrambeni vrhunski igrač. Ali poslije toga ne. Što gomila evropskih zemalja to uradila. Pa, to zato što su zabranili pred 10 godina i na kraju sad opet svi dolaze. Evo sad Austrija ima dve kineskinje nove i Japanku su doveli. Doveli su opet njih i sad to je kao austrijska reprezentacija. Nije to poenta. Ja mislim sad, ja bih voleo da dovedemo jednu kineskinju za žensku reprezentaciju. Nekako bi mi to, pored ove dve i još imamo dve mlađe koje mogu se priključe, s tom jednom kineskinjem oni bi... A trener iz Kine? Tako, tu smo stalo nešto u pregovorima, ali i tu smatram da je bolje naš dobar trener nego Kinez. Jer Kinez može trenirati Kineza. Kinez kad vidi naše igrače, njihovu tehniku, ono je što im kaže. To je problem, drugačiji je pristup. Zato ja smatram da i naši igrači teško je kad odu u inostranstvo. Da naši igrači mogu postanu samo kući, ali da imaju prave uslove. A šta su ti, recimo, minimalni pravi uslovi? Pre svega da on želi, to je prva stvar, to je ono neminovno. Sve ostalo, pa da imamo recimo, da mi imamo salu Staraflexa, koju nemamo. Ili imamo u Subotici salu Staraflexa, da nemamo parket, nego imamo Staraflex na betonu, pa onda posle tri dana pet igrača ne može da hoda zbog kolena ili leđa. Znači, mi sve imamo neku infrastrukturu na pola. Da imamo jednu ozbiljnu salu sa ozbiljnim stolovima, sa ozbiljnim, sa sve, da sve to bude ozbiljno. I naravno da imamo dva trenera koja znaju i koji hoće se posvetiti tome. To nije to ništa puno. Ali imaš to u glavi? Naravno, pa to je meni cilj, ali ja ne mogu bez pomoći države, bez pomoći Olimpijskog komiteta da napravim salu. Meni to treba, a opet, nije to neko veliko ulaganje. Problem je stonog tenisa, mislim, ja sad pričam o Olimpijskog komiteta i svega toga. Problem je stonog tenisa što ja, recimo, kad dođem sa troje, četvoro dece perspektivne, da ja vidim da oni mogu, gdje su oni talentovani iz 12 godina. Ja ne mogu da dođem na sastanak olimpijskog komiteta i kažem za 4 godine će oni da osvoje medalje. Ne, ja mogu kažem za 8 godina će oni biti na olimpijskim igrama, a možda će za 12 da osvoje medalje. A to je dugačak proces. I to nikog ne zanima. Jer ja ne mogu da on krene sa 9 godina i da bude s 15 prvog sveta ili sa 12 pa da bude sa 17 prvog sveta. Ne može. Jednostavno, s tom tenisu imaš proces koji je dugačak. Da bi on učio i tehniku i sve to, pa onda i da pobedi, pa onda i ovako i onako. Ovo što je Levajac napravio, to se jednom desi. On sad igra još 10 puta, verovatno ne bi dobio dve partije protiv Hong Konga. Ali se desilo. Ali ne možemo mi da gledamo pasilj da će se svaki put desiti. Dobro, da se nadamo se desilo u pravom trenutku. Ne, desilo se, nije moglo bolje. Stvarno nije moglo bolje. Jer stvarno Levajac nije ni bio planiran za taj turnir. Ja sam otkazao 5 dana ranije i ubacili smo njega mjesto mene. Odlučio si pravo. Bez rezerve, bez ičega, da idemo kao samo da odigramo. Ali se desilo. Ali stoni tenis je sport pre svega dobar. Svaki mišić radi, to sve radi. To se ti dobro umoriš kad ti to odradiš kako treba, ali
treba jako puno ulaganja da bi ti se vratilo, moraš da budeš baš dobar. I onda možda kažeš da si lepo živio od sporta i da si se radio. A to nije lako. Da, moraš se boriti, ja ne sumnjam da hoćeš. Borim se. I izboriti, i to ne sumnjam da hoćeš i moraš da odeš u Tokiju. Nemoj to sad, glupo je. Ni, to ne mogu da ti obećam. Ne obećam zato što, iskren da budem, stvarno sam baš potrošen. Znači, ubila me i ova Bundesliga i ovo sve oko ovog mešovitog gluba. Mi 3 godine putujemo kao koferi i na kraju će zbog promene nekih pravila možda ćemo da ispadnemo, a to me jako nervira zato što je prošle godine trebalo se odigrati još samo jedan turnir gdje bi mi vjerojatno ostali na olimpijskih igrama kao 16. i to bi bilo to. E danas sad su oni zbog korone stavili ova dva da se boduju, pa možda više neće biti ni ja, možda će biti i ne mogu više to ni da pratim. A da odem samo u Tokiju da bi otišao, ne mogu da ja da kažem da ja ne zaslužujem mjesto u Tokiju, ja zaslužujem mjesto u Tokiju, bar po rang listi. Ali s druge strane, ne mogu da oborim ni jedan rekord. Ja bih volio da se stvarno kvalifikujem u mešovitom dublu zbog Izabele, pre svega je da ona ode na olimpijske igre, jer to će biti lep putokaz u životu da vidi kako to izgleda i da se spremi da se sama kvalifikuje za 4 godine. Što ne znači da se ona neće kvalifikovati za 5 dana. Njima sad idu svjetske kvalifikacije od sutra. Tako da ja smatram da kad sam ja uspeo te 95. se kvalifikujem, svako može se kvalifikuje. A nisi se plašio da će se desiti da na spisku sportova koje imamo u Tokiju neće biti stvarno tenisa? Zato sam ja jurio ovaj mešoviti dubl, jer sam vidio da je tu naša najveća šansa u tom trenutku. Kad su oni osvojili ovo, meni je laknulo. Sad ne moraš, a? Pa šta, sad imamo već 4 tamo, a sad da ćemo imati 5, 6 ili 4. Ajde, imamo 6. Pa ne, a znam se da recimo mi Nemci smo jedini iz Evrope koji možemo da imamo svih 6. Dakle, motiviše da pa dobro, to je onako. Se radi. Ne. Ajde, nije realno da ćemo pričati pred Pariz, ono kako se spremaš za olimpijske igre. Jeste, što nije. Ako ja ako igram Tokio, ja ću igrati Pariz, pa nemoj da budeš blesan. Ne, jedina šansa je da prestanem sad, dok sam ovako osjećam ovih narednih 15-20 dana, da kažem da ne igram više. Ili ja ako sad nastavim, pa šta Pariz za 3 godine? Pa mešoviti dublo je tu, to tek kad počinje. Onda tako. Onda u Tokiju šta uradiš, ovo u Parizu? Ne, ja se tempiram za Pariz. Jer ova korona, ja sam bio spreman za 2020, sad mi je pala forma. I onda će da krene tek tamo za 2 godine ponovo. Šalim se, pa nije, ali stvarno u tom mešovitom dublu i taj dublu i mešovit dublu ja stvarno mogu još da igram kvalitetno. Jer si igra svaka druga lopta, imaš vremena. U singlu je stvarno teško i ne osjećam se. Ni malo prijatno za stolom. Ne, ni malo. Znači, ni malo. I što je najgore, gubim, rekao sam, jako mi je glupo da gubim od ljudi koji nikad nisam gubio, koji su dobri igrači, ali me nisu dobijali. I sad gubim da igram kriminalno. Ja vidim da ne mogu da... I sve gubim za jedan poen, nešto 12, 10, 13, daj. Je samo malo kad, ali ne može. Ne da. Onda me šalim ti dobro. Zadovoljstvo pričati s tom uvek. I tako ćemo i pred Parisom. Neka to bude okvirni plan. Vama hvala što ste odgledali ovu epizodu olimpijskog podcasta i svratite na www.olimpijskimuzej.rs. Imate svašta da vidite, a bit će taj muzej sve bogatiji kako vreme bude odmicalo.